Дай же загадка. Чекайте, мою. Srećni smo, uzbuđeni smo, zahvaljujemo se svima koji nas podržavaju i koji su nas sve vreme podržavali. Hvala vam svima. Neke sa srećom svima, pa eto, dočekali smo i taj trenutak. Sad trenutno nemam u planu ništa da sumiram ili da svodim neke račune sad. Sad mi je najbitnije samo da se sve ovo završilo. Najsrećeniji sam zbog toga da mogu konačno sa porodicom kući da odem. Za sve ostalo ima vremena i za utiske i za sve. Samo bih hteo još i da se zahvalim svim ljudima stvarno koji su od prvog dana bili tu i uz mene i uz moju porodicu, što nam je mnogo značilo stvarno da izdržimo sve ovo zajedno. I to je to. Samo mogu da kažem da sam srećan. Nikola, kako je bilo u pritvoru? Kažem, sad bih samo da idem kući s mojima, nikakve izjave, ništa detaljno, sve ostalo ću pričati, ima vremena. Da, ako je trebalo zbog nečega? Da, ako sam za nešto u životu trebao da budem u zatvoru i dan, to je nek bude zato što sam Srbin i zato sam i bio u zatvoru. I to je to. Evo, od jutros nam je javljeno oko 10 da advokat je zvanično dobio rešenje od Vrhovnog suda da je otac pušten na kućni pritvor. Mi sad dalje ne znamo za dalje korake, ali je javljeno da se on pušta na kućni pritvor, da je stiglo zvanično rešenje advokatu. Znači, mi smo se žalili Vrhovnom sudu, Vrhovni sud je osvojio danas ili jutros kad god osvoje žalbu da on dođe na kućni pritvor. Eto, to mala, to je velika pobeda za nas u ovoj situaciji gde nismo znali gde je, šta je, nismo mogli lekove da mu dostavimo i da ga čujemo. Ovo je sad velika pobeda i veliko olakšanje za našu porodicu i nadamo se da, evo, ovo je korak ka realizaciji ovog problema i da se ovaj narod konačno da se vrati u normalan život, da se reši ova situacija, ova kriza na severu. Da se zahvalim narodu prvo što su ovde svaku danonoćno na barikadama i pružili nam podršku koju ni sami nismo očekivali. Funkcionerima sa severa, Kancelari za Kosovo i Metohiju i naravno predsjedniku Vučiću koji sve vreme se borio za nas i u kontaktu sa nama, on je i javio majci vesti pre sat vremena možda, tako da mislim da svih nije bilo, da bi nas pojao mrak, da se ovo i dalje ništa ne bi rešilo,